Dobar dan, sa vama je srpski youtuber NS. Danas ćemo snimati treću epizodu Minecrafta. Počinjemo. Mi se izvinjamo u prošloj epizodi zbog zujenja. Ostane mi kolor uključen i uopšte nismo ni primetili. I evo nas opet u našem svijetu koji je mnogo jadan. I bilo je stvarno u prošloj epizodi mi se stvarno izvinjamo zbog drugih viceva. Ali šta da se radi? Ovo je Mango Pih i pričao. Ti se znaš? Ne znaš dobre viceve. A ti mi kao nešto znaš. Ne, nisam ja rekao ja da znam. Rekao sam ti ne znaš. Jo. Mangaga. Nisam znao. Ojoj. Kladan sam. Koje ćemo drvo, bijelo ili crno? Neću crno-belo, hoću crveno-belo. Ma nema toga. Ja bi stvarno, ali nema. Treba sam uzeti sekiru bar od kamena, ali ne znam da još trošim da napravim more ili da možda, da, zaboravio sam pričamo malo gasnije da bi se čuo video šta pričamo i... A ako mi mogu da to ugasiš, molim te. Evo, gasi. Hvala. Sad ću tebi... To mi zvoni zvonom, bre. Zvonom, da. Ali smo jadni. Aj, čuti. Živimo u planini. Imamo kuću od blata. Ko neki klošar. Imamo kuću od blata. Dobri smo mi. Govo. Ne možeš to krenuti. A ti je preklošar, nisam ja. Ja sam klošar, menu se viksam. Aj, čuti! Fajn viksa. Što ukrašno na tamo. Gao sad. Ja ne mogu da verujem, ja sam ja Brate, baksa kad ne sam. znaš da skačeš. Aj, čuti tu. Kako što mi čutiš? Ne znaš da skačeš. Ajde, smiri se. Nisi kod kuće. Nisi kod kuće. Nekog dalje. Ja. Nisi ti kod kuće, ja sam u gostima. Ti u gostima. Ja sam u gostima, debilo je. Izvinjam se zbog reči. Rečnika Lep je rečnik. Ne, hvala ti. Ovo. Zbunio sam se skroz bio. To za gost. Ovo stvarno. Šta mi napriča? Napravi mač. A gdje ti je lopata? Evo, napravit ću sam iz tebe. A nemoj bre da trošiš metal. Konj. 1, 2, 3. Dobro, ovo može sve da vidim. Ovako lepše. Oj sad zaboravio sam. I'm hungry. I da, prošla epizoda je bila I'm lose my stuff. Za sve koji ne znaju, ja mislim da nema takvih. Izgubio sam svoje stvari. Pa smo ponovno krenuli vamo. Spider-Man. A ti nisi. Sad ćete u onoj epizodi Aj, kad sam rekao čuti. Spider-Man. Bolje se ne sjeća onih drugih viceva i... Šta fali mojim drugim vicevima? Drugi su, eto što im fali. Vidio, lete muve oko njega. Šalim se, slepim više. Ću postaviti, neću. Fight! Pardon. Fight! Crko je. Opa, nit. Dve niti! Yeah, majke, to je baš puno. I rekao sam malo se približiš. Da nas čuju gledalci ako ih uopšte ima. Robin Hood. Piješ vodu kao lud, ne znaš ko je Robin Hood. Aj, čuti. Gde je Robin? Alo, pazi na sled. Ja znam da je Robin Hood. Ali baš ne pijem vodu kao Hood. Što si mi se došao vamo? Pravo, prema se stvarno. Ajmo dalje. Mirni bak. A daj, bak. Ovdje nema home. Ajmo vamo. Vidio. Gledaj ovo. A što je ovako crno? Šta? A, mračno. Brightness. Jo da, ja potpuno zaboravih. Smanjit ću ovo.
da nam ne laga samo. Da. Joj, ovo smo jadni. Ti si bre, Jelen. A Ti ne igraš ovo, nego ja igram, a tek ti smo prvi pričaš. level. Pa i to je dobro. A gdje nam je kuća? Nemam pojma bre. Evo je ovdje. A daj kamen. Da. Ako hoćeš. Strošili smo sve resurse. Šalim se. Beži bre, ovo mi ne treba. I... Ću. Girao sam. Na neki drugi način. Pa ti mazno za kuće. Ja već želim da pijem. U videu smo, nismo kod kuće. Šalim se. Nismo mi u videu, nego je Osim te. video u videu. Ajde, sedi. Pa, bili smo gladni. Koliko je, jel imamo čest? Ne, imamo. Otkud nam? Pa nam pojma napravimo drvo. Ja da pravim, napravi ga ti. Ko je igra ovo, ja ili ti? Ti, brate. A što je ovako mračno? Što sam stavio na mračno? I pao je noć ako nisi znao. Evo ti demonstriram. Ne, znamo da je Pala je pao noć. A daj. Pala je noć. A mrazim Parkour! noć. Kako sad spustim? A sad ću novom Spider-Man. Idemo. Svajde. Idemo. Ej, Evika. Išli smo pa smo pali. Ajde, nemoj da psuješ majmune. Aj, čuti. Gdje je Spider-Man? Trebalo staviti. Majke ti Spider-Man. Nisi mogu nađeš nešto gluplje od Spider-Mana. Kao, Spider-Man. još gore. Jer vidim rude malo. Divno. Da li je bezbedno spustiti se? A Spustiti šta se. vidiš, metal? Ma ima da crknemo ovdje. A što nisi još u baklima? Evo i kod mene su. Creeper! Aaaa! Dobro, ajde, ubit ćemo ga. Samo, A gdje je? eno ga tamo. Ne može da dođe. Moj Creeperu. Šonja. Ovako, nećemo zaustavljati vodu. A ja se, nisam mnogo živjela zbog ovih zvukava. Iz pozadine. Bili su nam gosti neki. Stvarno ne meni. Nisu nama bili, nego su mani bili. Čini je stvarno. A to samo mogu ti kažem. Znam zašto? Znaš? Eto tako, nisi baš tamo. Alo, jesi tu? Čudno. I penjemo se gore. Sve dugog dana u rudniku koji je već prošao. Penjemo se gore. Imam čak 5 metala. Ja sam bogataš. Šta mogu da napravim? Mogu kapicu da napravim. Eto. Opet, mi se stvarno izvinjava zbog zvukova. Mi smo zamolili da ne bude nikakvih čudak stvari, ali šta ćeš? Joj. Aj čuti, aj molim se čuti. Šta sad radim? Sad ne znam šta radim. Ne znam se ovo ispeče. Koliko snimamo već? Dugo, video. Snimamo ga, brate, 9 minuta. Kad pre je prošlo 9 minuta? A brate, nije vreme godina. Gleda. Ajde, ništa to Šta da stavim? Da nam malo ukrasim sobicu. Evo će puno pomogne ako. To. Treba nam ovo. Tačnije ovo. Ovo nam treba. Video! Šta, koliko to, brate? Čekaj.
Evo, kompjuter ti je stvarno šklje. I ovo. Ne. Ovo. Sad ćemo puno prolepšamo sobu. I... da. Zaboravio sam. Može tu. Može tu. A ovdje da hasamo. Evo ga. Puno smo je prolepšali. To je to. Mogu da se čekaj. Ne mogu se popraviti, ja gledam zašto. Stvarno smo jadni ovdje. A dobro, ovo je druga epizoda. Stvarno će da bude bolje. A normalno, sad ćemo se mi, možda i nećemo, možda ćemo praviti do gore čuveni roller coaster. Možda. Snimit ćemo danas i roller Hoće da nam bude coaster. šut. Aj ne laži. A? Ne laži. Opa, vidi stolčić. A šta ćeš ti jesti za tim stolom, majke, ti kad Ne nemaš ni kuhinju da spremiš? Evo mi je 5, šta ćeš bolje? Ti daš. Aj čuti. A gdje ti možeš? Ne moram ići. Pa. Ajde, nismo... Vidimo se posle kratke pauze dok dođe nama, zašto smo se smorili. Ja sam sad stavio na pauzu. Otišao napolje da vidim da li je dan. Jurio me je Creeper, pao sam u rupu i ostalo mi je pola srca. Stvarno ne znam da li sam ja toliko bakšizan i šta se ovdje dešava. Sad ne mogu da vidim da li je dan. Ako promijenim zid, ne znam da li će me ubiti nešto. Dobro, evo, dok mi se ne napuni samo. Vjerojatno Robin. Snimaš? Snimam. Nisam koji. Bože. Pa, majke ti počnem. Aću. Ne znam gdje kopam. Razbito sam. A ne znam gdje je. Evo. Napolje je mrak. Aha. Opla, evo sad će zora. Ajde, sačekaj tu malo dok ne. Pukni zoro, neću kući skoro. Bez nje život prolazi. Aj čuti pevač. Daj da smislim neki... Neki čekače. Ne znam, daj da smislim neki vic. Ajde. Aj čuti. Stvarno si jadan mnogo. Aj, Šta je? Šta si mi rekao? A ne psuješ? šta psuješ, majmune? Aj čuti. Au! Pazi stolicu malo. Štija si mi prstić. Štija. Koliko snimamo? 13, evo još 2 minuta. A nećemo kad... 2 jadnih minuta. Nećemo 20 minuta. Aj ne važi. Da nam se stavlja ko prošli put. Za 5 minuta. Ajmo drugu stranu možda. Ajde. Tako... Znate šta ima na ovo? Našli smo ono gdje smo počeli da snimamo. Na onaj, kako se zove? Gdje smo počeli da pravimo kuću na vodi. Evo ga odmah ovdje pored. Misliš da je iko gleda prvu epizodu? A? Misliš da je iko gleda prvu epizodu? Možda jeste. Ne vjerujem ja. Ko će gledat nas jadnike u prvoj epizodi? Bolje u drugoj epizodi. Čekaj. Bar mislim da je bolje. Šta? Ja mislim da ga znam. Čuti, molim te, čuti. A? Opet, ali ponovo po 3000 put se izvinjavamo zbog zvukova. Opet Creeper. Ajde, sad ako pukneš, pa... Bum. Dobro, ne ništa ne skinu. Ej, Creeper i sve. Samo se... Dobro, ko će se izgubiti? To! To! Evo ga! Možda ćemo ovdje živjeti. To! Nebojša! Ovo su bile povarljive stvari, sad nisam trebao kažem njegove ime.
Našli smo kuću. A da li ima još stvari? Ima malo sutra. Gdje smo crkli? Tamo smo crkli. Ali kad smo izašli, ostale stvari. Da, nema stvari. Našao sam. A meni? Našao? Evo ga, dobro je. Ovdje ćemo živjeti. Ovdje živimo mi. U onoj rupi neću više ja da živim sad. Sad imam gdje. Još ono crno drvo. Time ću sad malo da ukrasim kuću. Kako volim što smo našli kuću. To mi reci. To sam tražio. Ovčice. Ovčice. Lovte. Vidimo se u narednoj epizodi. Poz!